pojedinačni igra na dvojki na MTP Open 2017. godina. Trofejte i vrednostite vouchere na najdobrite tih vrači, vrači direktora na turniru na Nove Skopiske. Preminuvame na proglasuvanje. Single, polufinalist, Tomić Radomir, Srbija. Čestitam, a više uspeha na sreću. I dođete opet u Skoplje. Polufinalist, isto tako, od Makedonija, Buverić Berg, povredi Obarski, ne je prisutan tuta, ćemo bile dopunitelno vraćen. A potra bo igra pojedinečno, single, znači za Nikolić Leon Srbija. Leone, čestitam. Hvala. Uspeha, sve najbolje. Hvala. I... Opet ću se samo ovo... Pobednik na turniru dvo single konkurencija, isto tako od Srbija, Bašić, Alković, Petar. Očekujemo tebe da bude veliki igrac i ova fotografija, nadam se da ću kad dođe tvoje vreme da ću se divim da smo se neka svi igrali zajedno. Ima se u prepoziciji da... Nećeš to? Ima se u prepoziciji da će da bude dobro. Da, da. Proglasivanje na igrači Petar, možeš ti opet. Opet vam dajde. Ajde, isto Radomir i ti možeš tamo. Proglasivanje na najdobri vo igra na dvojki, dubol, znači tim koji dolaja od Srbija, David Bjelivuk i Bogdan Bukarica. Ajde, tam. Ajde. Možda bi puno bolje odigrao da je Srbija zdravstveno bolje. I pobednik na MTP Open vo igra na dvojki, tim od koji isto tako dolazi od Srbija, Radomir Tomić i Petar Bašić Falković. Petar. Oli. Izvoli. Puno uspeha. Sljedeći turnir. Znači... Samo, samo, nas je bilo drago da ste svi bili ovdje na ovaj turnir. Mislim da je bio odlična sportska atmosfera. Družili smo se. I mora da nama jedan aplauz i svi sponzorima koji su osnovali ovaj turnir da se ostvari. To je Diners. Ajde aplauz za Diners. Okay. Gospodin Lazar Zakonski koji svake godine nam je pomođe oko MTP Opena. Da, Open. Da. I naravno tu su bili sponzori kao Dalma, Babolat i Voda Maja. Okay. Bravo. Hvala Antonio što mislim da je bio fair tako, i organizirao sve vas. I to je to. Nadam se da ste se dobro proveli i bravo za Vilma i za gospodina. Hvala i vama. Hvala i vama puno.